na moje ramię zlecie Dziurdziewak zeleni, Dziurdziewak zeleni, svima osim meni. Ja, 700 sam, maš to što sam planirao, 700 polovozom. Mano mi je teško da napravim neko poređenje između onoga šta sam bio pre i šta sam sada. Još onda kada je sa beogradske autobuske stanice stigao pešaka na Marakanu, znali su svi da bez njega gol neće biti siguran. Ja znam za to da je teško, da ću ikad više moći da trčim kao što je prije bilo, ali bilo bi mi dovoljno da samo napravim 10 koraka. Milo je Miki i Mali iz Svetozareva. Odbranio je penale Barceloni, Manchester Unitedu, sa 20 godina osvojio ono o čemu fudbaleri sanjaju čitave svoje sportske karijere, titulu klubskog prvaka sveta. Još jednom Rubio, evo prilike, evo Janeca, bravo Milojeviću! Zvonko, Zvonko, pogledajte šta je odbranio 20-godišnji golman Crvene zvezde, Dete iz Svetozareva. 21 minut do kraja utakmice. Ovdje je ostao jedan divan utisak i kao mladić, kao sportista, i meni je izuzetna čast da sam jednog takvog mladića imao u selekciji. Na svake utakmice je živao svoj život. Posle odsluženja vojnog roka odlučio je da se pozdravi sa zvezdom. Narednih 6 godina branio je za belgijski Anderlecht, a posljednje 4 u karijeri čuvao mrežu Lokjerena. Veličina čovjeka nije da ne padne, nego koga padne da se ponovo digne. Prema tome, meni je to motiv da i dalje budem kao ono što sam prebio. Znam da je to nemoguće, ali bar priču. Nakon 21 godine među stativama, ovo je kraj sportske karijere. Iz priče čujem da sam bio 12 dana u komi, da me od pozadi udario kamion, da me 300 metara šlepao, pa sam stekao na tumbo. Da su me 3 sata vadili iz kola, sekli im i tako dalje, da mi 6 sati treba prva operacija. Prošao je put života i smrti. U nesrećnom novembarskom danu znali su svi da više neće moći da napravi ni jednu golmansku bravuru. Za slučaj da preživi, ničega i nikoga se neće sećati. Bio je to jedini šut koji nije mogao da odbrani, bar je tako izgledalo tada. Ja sam umetno nesreće imao 300 čine na glavi, na emocije, memoriju i ravnotežu. Tako da su rekli da može da se desite više, nikada neću moći da pričam. Evo, ovo su moji prvi koraci koje sam uspio da napravim posle nesreće, a to se tačno desilo 3 godine nakon nesreće. Od grudi pa na dole ništa ne osjećam. Tako da to, ovo što pokušam da koračam u razvoju, to su koraci takozvani iz kuka. Voleo je sport, trenirao bez pogovora, nikada nije zapalio cigaretu, pio alkohol. Nije bio kriv za saobraćajnu nesreću. Kad mene moja vozačka dozvola, ja se nadam da će da se toliko osposobi da mogu da vozim
autor naručne komande. Tako da se nadam da će i ta moja ljubav koja je bude trajala biti ispoštovana. Vozačka važe do 2014. Tako da još ti je to vidio. Vreme i strpljenje, volja i želja. Čini se da 39-godišnje Milojeviću ništa od toga ne manjka. Ustaje rano, vežba i ponovo uči da hoda. Hoću da se borim, da pokušam sve, da se oporim. Pa postoje, ako ne budem uspio, bar mi savjest čista. Pokušao sam sve, nije mogu šta da se radi. Jedna zvonka mi je već. Zvezde, ime šampiona. Zekuca. Možda zvezda baš na zvonka čeka. Zvezda mi je sve, zvezda život je. Moje je uvek uz tebe, zvezdo volim te, napred zvezda le. Ja bih volao da budem u sportu jer tu sam, tako reći, stojan s ome. Napred zvezda le, napred zvezda le. Podržat ćemo ga u svakom momentu da ga ponovo vidimo, da bude sa svojim drugovima na ovom zelenom tepihu. Ja se ti. Moji drugovi, Tamara.